Ćao Diamond. Ćao Pinkie Pie. Diamond Mint, jel možda hoćeš da jednom, možda danas, dođi kod mene kući? Može, gde ideš? U prodavnicu, idem da kupim sve za žurku. Super, onda ću doći na žurku. Dobar dan. Kakva je ovo prodavnica koja je ovdje prazno? Gledaš u običan zid. Dobro. Da li imaju Shopkinsi? Nema, raspredala si mi. Šta? Nema Shopkinsa? Pa ima balona sraka i svega i slatkiša, nema Shopkinsa. Pa nema, raspredati su. Kad će biti još? Ne znam. A kako ne znaš? Ne postoji žurka bez Shopkinsa. Postojali su pre nego što su bili izmišljeni. Žurka bez Shopkinsa, kad su izmišljeni. Kakva je ova blesa. Žurka bez Shopkinsa. Ja moram da kupim Shopkinsa. Kako ja stojim u vazduhu. Znači Diamond Mint da dođe. Ćao Pinkie Pie. Kako će biti žurka? Bez Shopkinsa. Pa šta? I pre si ih pravila tako je? Da.